danas ćemo igrati Skyblock sa Sašom Games. Sujom. Vi ste kaj sebi žešći. Po brate mili ne ide mi u glavu. U isto vreme govore. I to se zove, ne znam nije šta, ne vez. Ajmo, nastavljamo. To se zove peci duboješni čips. Sujo, ja ću malo da kopam, ti nemoj. No, brate, on ima nik ko neki prosijak. Suja. Aj, čekaj. Dobro je, pa dobar sam. Evo vidite, sad ćete vidite moj skin. Moj skinče. Ja sam na 1.7.9 versiji. A vidite, ja imam cape. Aha, da. A šta bre? Narasla. Vi bre paćenici, ja sam Steve. Lubenica, imaš tu lubenicu, a daj sad ću da uzmem... Jel ima neko hrane? Pa šta će ti hrana? Pa imam 3 butkice. Pa uzmeš sve, skočiš i kutaš i izgo. Idi ubij se. Idi ubij se, molim te. Sad ću ti da se ubijem. Ja te molim da se ubiješ. Dosta nam je. U stvari još ćemo malo. Čekaj, idem ja. Vidi ovog. Ubio se čovjek, volim njega ubio. Kako to lepo zvuči. Idi ubij se. Idemo ovako, što? Ne, idemo spavati. Sad ću ljudi, ja brzo. Ovo je sama Craft. Linkovi njihovih kanala će biti u description, da su u description. Link od, link IP od servera će biti isto u deskripciji. Facebook stranicu još nisam napravio. Zato što imamo 2 U stvari niko nije napravio Facebook stranicu. Da, Laki će snimati mnogi klipove s nama, da. Naprimer kao što su Hunger Games, The Bridges, mini igre uglavnom. Da, a ovdje nema mini igre, naćemo neki server koji ima mini igre. Skyblocku samo snimamo zajedno, pošto to je naša mapa. Naše posto, ima biti da. A dobro bre, nemoj me ispraviš. Baš moram da ti ispravim. Hoćemo još ovaj red pa ćemo praviti kuću, možemo? Vidim baca XP lab. Ohoho! A prošlo je sad, dok sam... Brate, 5 pesaka košta 500 dolara, da nemoj kenjati. Da, pa rekao sam ti ja kad si me pitao koliko košta pesak. Ja, ljudi, ja se izvinjam zbog psovke, izletelo mi. Seljak, šta će? Rođeno selo. Ja sam u 1.7.10 verzija od Stefan Games super svinja. Evo ga, to je taj kralj. Iskočim u lavu i onda odem. Dosta je, ovo sad ćemo praviti kuću. Sad pravimo kuću. Da, samo skupimo. Samo brate, skupim malo kamen. Ja mislim da ima u čestvu, ali sve ste pokupili. Moram naći peska. Imaš tu dole ispod nas. Ali pazi da ne prođeš u ruku, prvo iskopaj. To je temeljac, ja mislim da tu više nemaš peska. Stani, je li imamo dole neki rudnik? Nema. Nema. To je najgluplje što može se desiti. Znači... Idemo ovako da ovdje imamo prostor, odavde tek krećemo. Ovo te nemojte da popunjavate, što tu nam je ovo. Ovdje jedino možemo dobiti neke iron stvari samo preko drop part ili tako nešto. Da. Pa... Kako potaš to je? A što nam ništa na početku odmah dali malo para, pa znaš kako bi dobro igrali. Pa nije fora, brat, ne bi bilo... Skineš cheat engine i kraj priče. A nećemo da čitujemo, mi nismo takvi. Stefane... Nećemo da čitujemo, moj Stefan Games, kad bude igrao, se ubiju tih sred. Samo će da cijepaju dijamanti. Samo dijamanti. Ne treba metal.
Mislim, igrat ćemo mi i na Mineplexu i na... Da, sigurno. Pa ja imam premium, samo što je baguje Mineplex, nešto rade. Pa na što sam ti dao danas. Aha. A da, brate, nije fora kad nemaš svoj premium. Da, brate, nije zanimljivo igrati. Ovdje će vam biti vrata da iskopam. Nećeš da snimiš klip, nevažeća veza. A nema veze, ja ću sutra. Opet dođeš sutra, nevažeća veza. Da, on kao napišeš, izvinjavam se zbog klipa, danas neće biti, tek će sutra, ono ni sutra ne izađe. Ju za malo da poletim ko ptica na granu. Brate, ti ne znaš da se smeješ. Ko neka veštica. Kao bote. Ljudi, brate, suja je bot. Mister Suljo. Mr. Doktor Svinja. Super. Danas ja ću promijeniti skin, ovo mi je, ne znam ja zašto sam ostavio. Bio je nekako lepši pre i ne znam koga je promijenio. Suljo. Pa možda ti. Nisam ga ja promijenio. A ne zna on to, bre, previše smota. Pa ja i Pavković nismo znali da ubacimo. Ja sam znao, ali neću. To dobro da neće. Ono, ideš kao na čar, PNG, bla, bla, bla. Znam ja to, ali neće. Nešto i Minecraft neće to da... Je znam neko koliko mi već snimamo? 6,5 minuta negdje. Dobro. Hvala. Biće negdje. A? Šta? Snimamo već... Šta? Pravi kuću, brate, šta tu stojite ko neki nabor. Sad ćete vi vidjeti šta će da uradim. Ne, ja pojma šta će da uradim. Sad će da se baci sa svijeta. Neću. Brate, ko je uzeo pak? Alo, A? Šta? ste vi gluvi, ko je uzeo pak? Ja sam je stavio... Ja sam stavio ovdje. ovdje. Bakle, ali ja je nisam uzeo, stvarno. Imamo 20 drveća. Sad, Evo će, imamo nemamo više. Ne. Kako je? Zamo nisam propao sa sveta. budaj Bože. Samo moram da pretvorim 2 kamena krampa. Nekad neće biti klipova zbog škole, Da. pošto se puno mora učiti. Ali zar nisam da možda raspust, Stefane? Pa to ona preko raspuste i ona dođe... Pa mislim, ovih dana ćemo normalno snimati klipove, a... Ma ja idem da subijem. Ma idem i ja. Ajde ljudi, peace. Peace. O je, da ste vidio kako se ti prevrnuo. Da ti infarkt, Stefi. Ajde da završimo 3. sprat i da kažemo šta ćemo još snimati. Šta ćeš ti još snimati? Ja ću... Moj kanal je FIFA World i Minecraft. I moje mešovito. Moje Minecraft i FIFA. Šoviti hod. Ja ću snimati igricu koja se zove Crysis. Ja ću snimati LOL. LOL, motherfuckers. Ne, stvarno. To ću snimati, ne znam šta ću snimati. Možda kad kupim novi komp snimat ću možda FIFA 15. Ja vam demo. GTA 5 izlazi za par dana. Da, mislim 16. Ili 14. 14. Brate, ko stavio ovdje crafting table? Ima da ga odlože za sljedeći mjesec. Ajde sklanjamo. Ljudi, snima se još 1 minut, tako do negdje 10 minuta. To je još malo. Samo smo htjeli da vam kažem da ćemo sve snimati i da odigramo ovo naše Skyblock preživljavanje. Evo ga suja, selfie sa sujom. Imamo još nekih 10 komada ovog kamena i to će biti to za ovaj klip. Ma taj, papke, ne znam šta ćemo da radimo, a moram bolji mikrofon pod hitno. Ko brate ne mora. Ja sam kupio slušalice, ja mislim da se ja dobro čujem. Da mi neke slušalice pričaš,
ja je mu snimao